Ekipa naše televizije posetila je plantažu lešnika u kojoj zajedničkim snagama brinu brat i sestra Zlatko i Kristina Liščević. Nakon razgledanja plantaže zanimalo nas je kako je krenula cela priča i kako su odlučili da se bave sa uzgajanjem lešnika. To je u suštini bila Zlatkova ideja, on je to nekako video, ja mislim da je to bila neka emisija i svidala mu se jako cijela priča, stavio je to nekako na papir, prvo to razjasnio sam sa sobom kako to izgleda, posle pozvao mene, pričali smo zajedno o tome i na kraju došli na ideju da to zaista ne bi bila loša ideja da radimo zajedno. I eto, tako je sve u suštini krenulo i brzo smo mi to i obavili, imali smo neke mogućnosti koje možda drugi farmeri nemaju. Imali smo polje i onda smo to i krenuli da sadimo, tako da, eto, došli smo do toga da imamo lešnike. A reci mi, zašto baš lešnik? Imali neki poseban razlog ili i koliko ste vi pre ovog svega bili upoznati sa tim kako se uzgaja lešnik? Pa nismo bili upoznati uopšte, šta više i dalje se upoznavamo i jako nam je drago što smo ušli u celu tu priču, jer je lepa priča, ispostavilo se da je zaista nešto što može da bude lepa budućnost. Ljudima treba lešnik, koliko u kuhinji, toliko i u zdravoj ishrani, toliko i u, ne znam, ulju i brašnu, sada to su neke kao novine, ali u suštini je nama delovalo kao neka lepa priča. Mi živimo na selu i jednostavno je to deo nas i eto tako smo odlučili da nekako nastavimo i da vidimo neku kao budućnost u tome. Kada govorimo o ovoj plantaži, na koliko se ona hektara proteže? Pa plantaža se prostire na površini od 3 hektara. Ima ukupno 1200 sadnica i uglavnom je, što se tiče sorti, to je pretežno 80% rimskog. Ovo su ostalo prašivači, noćione, beli lambert, istarski dugi, to je to. Reci mi, koje ste godine krenuli sa ovom pričom i kako je izgledao taj sam početak kad su prve sadnice zasađene? Pa pre svega, znači, trebalo je dobro da se pripremi zemljište, znači da se ispita prvo zemljište, da se uradi analize, sve, znači priprema je jako bitna što se tiče toga, onda nakon toga ograđivanje pa sadnja, mislim sve to proces koji mora da se obavi. 2017. smo zasadili, naravno bilo je tu pomoć prijatelja, roditelja, svi su se uključili, tako da ta sadnja je relativno brzo i završena. Kristina, kada govorimo o vašoj internet prezentaciji, na njoj se može pronaći neki proizvodi, tipa očišćeni lešnik, lešnikovo ulje, lešnikovo brašno. Da li to već imate u ponudi ili je to neki plan za buduće? Pa to je sad za ovu godinu plan, tako da to je nešto što smo imali onako kao jednu ideju da imamo u ponudi, stavili smo to na internet i naravno tako će i biti. Planiramo da radimo ulje, ulje lešnika je fantastično za kozmetiku, odnosno koristi se u kozmetici, ima jako korisne stvari u njemu, tako da mislim da to može biti jedna dobra ideja. Onda automatski sa tim ide i brašno, tako da vidjet ćemo kako će i to ići. To je nešto što zaista imamo i što ćemo probati da guramo kao jednu dobru priču. Kompletan razgovor sa porodicom Liščević možete pogledati u 350. izdanju emisije Prijatelj vašeg imanja.